Carski putevi vode do carskih gradova. Jedan od njih vodi pravo do Ćele kule, mjesta na kojem historija nije ispisana već uzidana u kamen. Niš, grad sa više lica i skrivenih priča. Oliver Katić vodi nas kroz njegovu prošlost, kroz nekadašnji ejalet i sopstveni merak. Ovo je carski grad, a nije Carigrad. Ako bi produžili pravo do Carigrada bi vrlo lako. Došli smo do Niša da razgovaramo sa Oliverom. Zdravo, Kali. Olivere, dobrodošao u Ko sam kad ne gleda niko. Dobrodošao ti u Niš. Hvala. Dobro mi je drago da te vidim. I nadam se da ćemo lep dan da provedemo. Ovo će biti jedan vedar dan u svakom smislu. Došao sam ovde da proverim u stvari, pored toga ko je Oliver kad ne gleda niko, da čujem priču zašto si, kada si doživeo svoju najveću slavu, ostao baš ovde. Šta je to Niš gde ljudi ostaju, a ne odlaze i bivaju podjednako uspješni kao da su možda život proveli u Beogradu onako gde je sve na dohvat ruke. O tome ćemo da razgovaramo, uspod dok nam pokazuješ grad, može li? Može, znaš kako, uopšte nisam znao kakav ti je koncept emisije, nisam znao šta ćeš da me pitaš, ali sad kad si postavio to pitanje, shvatio sam dok sam te slušao da sam uvijek spreman da odgovorim na takva pitanja i jako dobro znam što sam. Ja to znam, zato sam i došao da razgovaram upravo s tobom o toj lepoj priči. Hoćemo li? Ajdemo. Hoćemo li da prošetamo Nišom? Krećemo. Ovo je, pretpostavljam, tvoje omiljeno gradsko mjesto, jel da? Jezgro. Jezgro. Da. Pa jeste, znaš kako, ja sam odrastao baš u ovom kraju, u okolini Šojke, u krugu Šojke, mi se tako šalimo u Nišu, u odnosu na krug Dvojke u Beogradu. I... Znači, ovo je Dorćol. Da, ovo je neki niški Dorćol. Ovo je u stvari centar grada koji je jedno lepo jezgro i u vreme kad sam ja bio mali, nije bilo ovoliko automobila, ovde je bilo još više drveća, iako se vidi da smo sačuvali puno drveća ovde. I bilo je vrlo zanimljivo, mi smo se osjećali kao da smo u šumi kad se tu igramo i to smo zvali šuma. I tako sad ovaj kafić iz kog smo izašli koji se zove Gvožđera je baš mesto gde izlaze ljudi sada uz koje sam odrastao, svi smo bili klinci, igrali se zajedno. Ono što kažu ljudi iz svoje mahale, jel da? Jeste, ljudi iz nekog mog detinjstva bih rekao. Da. To je nešto što se meni baš sviđa. Počeli smo baš priču o Nišu, tebe gledaoci odavno već znaju, to je onaj čovjek koji je došao na jedno veliko muzičko takmičenje, izašao pred žiri onako mrtav, hladan, izdominirao, žiri mu se poklonio i on završio posao za cijel život, pravac Niš. Jao, jeste, u suštini tako je nekako i bilo. Ja se ne sjećam toga, ti sad dok to pričaš, to je kao neki film koji sam gledao. Koliko ima sad u stvari? Pa ne znam, ima 15 godina sigurno. I gledajući tebe kao, slobodno mogu da kažem i da stojim iza toga, najboljeg takmičara tog showa, onako izdominirao se. Ja sam mislio da su vrata Beograda od tog trenutka otvorena za tebe i da ti ostaješ tu, da ćeš tu da gradiš karijeru, jer mi je nekako bilo najlogičnije da je u stvari iz Beograda i najlakše. Ali eto, ti si se vratio i ovdje si napravio i dobru karijeru i dobar život i sve ono o čemu ćemo danas da pričamo i da prikazujemo. Beograd jeste dobro mesto za, da kažem, show biznis, za bavljenje muzikom i tako dalje i jeste jedan centar profesionalizma za našu zemlju i volim da radim u Beogradu i sa ljudima iz Beograda i to često i činim. Ali to je 2 sata odavde, znaš, nije to sad tako daleko da bih morao da se selim tamo. Ali i svima drugima koji su iz Niša, a koji su u karijeru nastavili gore, je samo 2 sata, ali ipak... Pa njima nije tako, znaš, pa da, ne vide to svi na taj način, ne vidimo svi iste stvari na isti način. Moje mesto je ovde
pre svega zbog okruženja, zbog društva, ne kao mog društva, nego society, zbog zajednice, zbog Nišlija. I mislim da je ovo stvarno jedan grad koji je sačuvao još uvijek one najstarije karakteristike grada o kojima smo više čitali ili o kojima možemo da gledamo u filmovima i tako dalje. Mislim da je to grad za mene. Zato ima Niš, a nemaju ostala mesta. Pa ne mogu da pričam o tome šta ostala mesta nemaju, ali mogu da pričam šta Niš ima, zato što uglavnom ne znam šta druga mesta imaju. Možda neka mesta imaju više nego Niš. Da, ali sa tvoje tačke gledišta, s obzirom da kažeš da si dugo živeo ili boravio i u Beogradu i u drugim mestima, onako, verovatno ti je srce reklo sve je ovo super, sve je ovo strava, ali... Ja sam čak jednom... Samo je niška voda onako slatka za tvoj ukus. To je inače baš tačno. Za nišku vodu svi kažu da je najbolja. Da, ja sam jedno vreme živio i u Briselu, čak studirao sam tamo i odabrao sam u stvari tada sam i rešio da ću da živim u Nišu dok sam tamo studirao, jer sam naleteo na neka razmišljanja. Uvek sam dobijao komentare od ljudi iz Niša kako ja predstavljam Niš. To su i kroz društvene mreže i ovako lično kad me sretnu na ulici. Jao, ti si divan predstavnik našeg grada. I to se stalno ponavljalo. Da. I onda je to stvorilo u meni još jedan poseban oblik ljubavi prema gradu. Ali je veća odgovornost, ili da? Pa jeste, ali sam shvatio da u suštini treba i da poverujem u to. Jer do tada sam predstavljao samo, recimo, svoju porodicu i sebe, a onda odjednom sam toliku podršku iz okruženja, i to širokog okruženja, ljudi koje ne poznajem, osetio. I onda mi se stvorila ta želja da realizujem neke svoje snove i danas ćemo malo o tome da pričamo, jer baš želim da sa tobom podelim šta se sve to lepo dešavalo posljednjih 11 godina u mom profesionalnom životu. Ja jedva čekam. Prije nego se uhvatimo profesionalnih tema, prva stanica Ćele kula. Zidine sazdane od ljudskih lobanja. Mi smo stigli ovo, jel da? Stigli smo, da. Ovo se nekako brzo. Jeste. Skoro pa da smo se teleportovali u Nišu, je sve blizu. Dovoljno je mali i dovoljno veliki. Ali nije skučen uopšte. Nije skučen. Da, širina je baš ovako vidna, ali se brzo stiže. Jedino što stvara utisak daljine je gužva u saobraćaju, nažalost. To je nešto što je neminovnost. Da. Mi smo se već mailom najavili. Samo da proverimo ko nam je domaćin. Super, ajde da vidimo. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo se ranije najavili mailom, Hype televizija. Strašno nas interesuje Ćele kula. Ja sam Galip, drago mi je. Ivana, drago mi je. Zdravo Ivana, Oliver. Bravo Ivana. Ivana, vi ste... Nemojte, molim vas, sad eksplozije neke dok smo tu. Ovo je fino niško društvo. Zaista sam počašćen. U Ćele kule dolazimo mostom koji je nekada bio trošarina. To je deo zapravo gde se plaća ulaz u grad, jer je ovo nekada periferija grada, biće u trenutku gradić. Pa je ovaj potez zapravo i odredio mjesto za izgradnju same kule. Dakle, nisu je gradili na Čebru, je potpuno je normalno, neprometno brdo nadomak Viša. Turcima bi smetala u samoj tvrđavi i onda su odlučili da je grade baš na ovom mjestu uz nekadašnji Carigradski drug koji je povezivao zapad Evrope sa istokom, tako da nije bilo upozorenje samo srpskom narodu Kula, već svim putnicima koji su se našli na tom putu u zapad. Ćele kula je nekada imala negde oko 950 uzidanih lobanja, je li tako? Da, tačno 952 lobanje. Lobanja su zidane po istom sistemu. Dakle, 4 strane kule, kula je u sredini šuplja, samo su zidovi debljine oko pola metra i 17 lobanja u 14 redova sa sve 4 strane kule.
uz jednu izdvojenu lobanju koja nikad nije bila uzidana u samu Kulu, već se našla na vrhu Kule. Zbog te pozicije koju je ta lobanja zauzela na Kuli, zapravo se smatra da je to lobanja Stevana Sinđelića, koji je bio, ajmo tako uslovno reći, najzaslužniji za gubitak tolikog broja turskih vojnika u samo jednom danu. Dakle, jedinstveni spomenik u svijetu koji je do danas opstao u ovom obliku. A kada je sagrađen, spomenik iz perioda Prvog srpskog ustanka, dakle, kao što znamo, Srbija je potpala pod tursku vlast 1459. nakon pada Smedereva, koja je tada bio prestonica srpske države. Od tada ona funkcioniše u okviru Velikog Osmanskog carstva i možemo reći da do Prvog srpskog ustanka nije bilo neke ozbiljnije pobune protiv turske vlasti. Naravno, naš narod se po prirodi stvari priključivao austrijskoj vojsci u vidu dobrovoljaca od Moskva-Frajkora i tu su oni stekli to neophodno vojno iskustvo koje će kasnije biti jako značajno tokom Prvog srpskog ustanka. 1804. godine u Orašju za vođu Prvog srpskog ustanka izabran je Karađorđe Petrović i u naredna 3 meseca srpska vojska, ustanička vojska, zapravo brojila je već oko 25.000 vojnika. Ustanak je u startu prikupio jako veliki broj ljudi koji su zapravo borili protiv turske vlasti. U početku je borba krenula naravno protiv dahijske vlasti. Kasnije, 1805. godine, već ustanak poprima neku drugu dimenziju. Znači, to je već pobuna protiv turske centralne vlasti. I 1805. godine srpska vojska odnosi jako značajnu pobedu na Ivankovcu. Ustanak se jako lepo širi na ostale krajeve Srbije. U početku je to bio samo deo Beogradskog pašaluka. Međutim, do 1809. godine su se stekli uslovi kako bi se krenulo ka Nišu, koji je jako strategijski važan grad na jugu Srbije i pokušalo eventualno oslobođenje grada od turske vlasti. Sad vojska koja je došla do Niša, Miloje Petrović je bio glavnokomandujući te južne vojske, vojska broji negde oko 16.000 vojnika. Međutim, dolazi do previranja u tom vođstvu te južne vojske koja je krenula u oslobođenje grada. Petar Dobrnjac, koji je već proslavljeni vojskovođa, se zalaže za direktnu ofanzivu ka gradu. Međutim, Miloje Petrović donosi odluku da se vojska zapravo rasporedi nadoma grada i tu sačeka napad Turske. To se, nažalost, kasnije uspostavilo kao jako loša taktika. Zato što su Turci za to vrijeme dobili pojačanje svoje vojske i do konačne bitke dolazi 31. maja 1809. godine na brdu Čegar. Tu je bio šanac vojvode Stevana Sinđelića sa oko 4.000 resavaca. Međutim, kao reakciju na dolazak tolikog broja Turaka, to je bilo negde između 15 i 20.000 profesionalnih turskih vojnika, Stevan Sinđelić donosi odluku da sačeka da Turci opkole samo brdo i u onom trenutku kad je bitka krenula prsa u prsa, kad su oni bili već u podnožju samog brda, puca u barutanu koja se nalazila ispod i izaziva snažnu eksploziju u kojoj ginu obe vojske. Sad, posle toga Hurši Paša, koji je inače predvodio ovu tursku vojsku, je bio jako nezadovoljan zbog gubitka tolikog broja turskih vojnika u jednom danu i on je negde trebao opravdanja pred sultanom zašto se to desi. Tako da rešava da napravi nešto što bi zaplašilo s jedne strane srpski narod i sprečilo dalje širenje ustanka, a sa druge strane njega opravdalo pred sultanom. Dakle, on naređuje da se odseku glave poginulih vojnika na Čegru, zatim te glave sa glava su odrali kožu, punili je pamukom i slamom i 3.000 takvih improvizovanih glava šalje u Carigrad kao ratni trofej, sa druge strane 952 lobanje ugrađuju u samo. Ovo je, kako se pretpostavlja, lobanja Stevana Sinđelića. Tako je. Koji je? Pretpostavlja se da je lobanja Stevana Sinđelića. Sad muzej i negde u prezentaciji spomenika čini napore kako bi iskoristili te nove tehnologije. Imali smo skoro analizu lobanja koje su preostale u Kuli i na osnovu analize lobanje Stevana Sinđelića su zaključili da zapravo povrede koje znamo da je imao iz ranijih bitaka odgovaraju stanju ove lobanje.
Tako da, eto, to je još nešto što može da ide u prilog tome da je zaista Lobanjac Stevana Silića. Ovo je bio odličan čas historije. Šteta što školski sati tog predmeta nisu ovako interesantni. Hvala vam puno. Uvom ste dobrodošli Narodni muzej, a svakako i škole mogu učiti na nešto drugačiji način od muzeja. Upravo tako. Oliver je naš i vaš, ali je sjajan domaćin. I mi ćemo da nastavimo sad razgovor i to baš idemo ka tom smeru obrazovanja i škola, ali na jedan drugačiji, mnogo moderniji i čini mi se mnogo bolji način. Trudimo se. Vodiš nas na još jedno istorijsko mjesto. Šta je tačno to? Tako je, pa idemo u Tvrđavu. Tvrđava je, ona je menjala, istorijski je uvijek bila značajna, znači svakom koji je vodio grad bila je bitna i ta lokacija je lepa. Ovo je ovdje Jagodin Mahala ili Jagodin Mala. Evo vidiš ove zidove sad. Oni su iz perioda Rimskog carstva, čini mi se još. Ovdje se isto nalazi jedan objekat koji je iz tog perioda, samo je dole. Mi smo mislili da je to zatvor, a zapravo nije zatvor, nego je to zaštita iskopina iz Rimskog carstva. Ljudi kad kopaju bunar tu ili kad kopaju temelj ili tako nešto, to je vojni objekat i mislim da je zabranjeno snimanje, to što sad snimaš, čisto da znaš. Ali okej, sa leve strane već počinju zidine Tvrđave, a zanimljivo je što u Jagodin Mali kad hoćeš da obradiš zemlju ili iskopaš bunar ili iskopaš temelj ili tako nešto, obavezno iskopaš novčiće iz rimskog perioda ili neko keltsko groblje ili iskopaš neki, kako se zove, crep. Za one koji su kao ja, pa su ovdje bili jednom ili možda 2 puta. Šta je to što putnik, namjernik, turista mora da obiđe kada bude vaš gost? Šta je to što je u stvari Niš? Mi imamo posebnu pasiju prema hrani i Nišlije su posebno ponosne na činjenicu da ti gde god se okreneš ješćeš dobro, kvalitetno i bit ćeš ugošćen kako treba. To je jedna prva stvar koju mi volimo da naglasimo uvek. A što se tiče ovako nekih znamenitosti istorijskih, to je stvarno jedan spektar veliki od Rimskog carstva, recimo, a preko Osmanlijskog do na kraju nekog novijeg doba. Uvek imamo, za svaki period imamo vrlo značajne monumentalne spomenike i to je nešto što je jako lepo. Ovo je tako reći grad prirode. Jest. Još uvek ima delova grada koji su zeleni i lepi. Ja mislim da ćemo mi uspjeti to nekako kao građani da sačuvamo. Kakva su ovo umjetnička djela, kakvi su ovo murali? Pa hteo sam da prođem ovdje namjerno, zato što tu su bila umetnička ateljeja, ateljeji umetnički su tu bili i vrlo je zanimljivo, ja sam tu upoznavao te likovne umetnike i nikad nisam bio nešto daroviti, niti sam se bavio likovnom umetnošću, ali su to zanimljivi ljudi bili koji su odisali nekim slobodarskim duhom, bili su mi zanimljivi vrlo i drugačiji od svih i dobri ljudi, ali su ti ateljeji izgoreli u požaru i nikad nisu obnovljeni, nažalost. Šteta. A pošto Niš ima, ne znam, najveći jazz festival u ovom delu sveta, Nišvil, mi smo generalno kao Nišlije mnogo ponosni na taj festival koji dovede ljudi iz celog sveta bukvalno u 10-15 dana i u Niš. Onda su urađeni ovi murali
mislim da ima veze sa Nišvilom konkretno, ja ne znam ko ih je radio, ali su baš lepi, sviđaju mi se i volim što su tu i što su ti ateljeji postali praktično i sami umetnost. To je sa neke strane i simbol kulture i umetnosti, odnosa prema umetnosti u našoj sredini, a ja se nadam da ću nekako uspeti kroz svoje delovanje da to promenim u ovom gradu i učinim boljim. Olivere, koliko je udaljena tvoja škola od ovog mesta, ako bi krenuli pešak? Od ovog mesta 20 minuta pešice. Idem. Ajmo. 20 minuta u teoriji. U praksi, bar čas. Tako da do muzičke škole u mašti nisam pješačio, nego se vozio. Vozio od riječi voz i to bukvalno. Pa ako bi se moja mašta ekranizovala, ovako bi izgledalo. I Oliver je krenuo pešaka, ja sam se predomislio, pa sam se uputio ovom starom parnom lokomotivom, ali nisam daleko dogurao. Oliver je stigao prije mene. E pa dobrodošao, bre. Još jedan pozdrav. Ovo je, poštovani gledalci, pa slobodno možemo da kažemo, avlija od škole muzike Olivera Katića. Kad si parkirao ovaj voz? Znaš kako, pa sad vidim da je iz 930. godine taj voz. Moj drugar, moj neki drugar. Tako, naš vršnjak. Kako se zove, ovo nije moja avlija, ovo je avlija svih ljudi koji ovdje sad gradimo, pravimo jedan centar muzički, odnosno umetnički, u kome će da rade ljudi koji se bave muzikom, glumom i likovnom umetnošću, koji će da se bave filmskom umetnošću i svim i svačim generalno, ljudi iz sveta umetnosti. I to je to. Ja želim dođem unutra da vidimo baš dok radovi traju. Ja želim podelim sa tobom ovo. Dok radovi traju, da vidimo kako to sve izgleda. Još uvek je sve gradilište, ali lagano. Biće uskoro. Izvoli. Hvala. Ništa, ne pomogu kada. Ovo je iz prošlosti u budućnost. Svaka čast, kako mogu da postanem polaznik, sviđa mi se, hoću da budem ovaj deo ovoga, otvorim novinarske radionice. To uopšte nije isključeno, zato što je inače zamisao celog centra. Ne, insistiram. Hvala. Zamisao je da ovde mogu da se održavaju i predavanja, seminari, master kursevi svih mogućih oblasti. Da. Izvoli, sedi. Ovo je možeš u drugi red. Predobar prostor. Ovo je kao... Kako se zove ova sala u stvari? Pa zove se mala koncertna sala. Ovo je mala koncertna sala. Pa ovde nema više mesta od 50 ljudi. Otprilike 50 ljudi može da stane u publici. Ovde možemo da radimo mono opere ili do trio kvartet opere. Ne možemo da radimo baš velike koncerte, ili velike pozorišne predstave, ali možemo da radimo pre svega za potrebe naših polaznika, da možemo da svaka 3 meseca, što je inače praksa i važna stvar, da imamo nastupe i da kroz te nastupe i javne časove možemo da napredujemo i da komuniciramo umetnošću sa publikom i da osetimo kako je to. Drugo, možemo da radimo, možemo da snimamo svoje nastupe, možemo da radimo svašta nešto. Već imate ugovoren neki predstave? Tako je, predstave će da krenu, ja mislim da ćemo imati neku predstavu i za par nedelja, za par meseci ćemo imati i koncerte i tako. Ima nas 14 u školi trenutno. Predavača i ne samo predavača, pošto imamo i administrativni deo, gde su ljudi koji su takođe umetnici, ali malo, onako da kažem, okrenuti i onom biznis delu. Tako da ima nas dovoljno da možemo da gradimo jednu veliku priču i već dugo to radimo. I sad smo, da kažem, ispekli neki zanat i naučili kako
da sve to možemo da vodimo i da bude održivo. To je negde poenta, to je suština i to je ono na čemu najviše radimo sada i zato smo ovde, zato smo u ovom prostoru. Drugo, polako, pošto smo mi, kažem ti, već 11 godina radili na tome da pomognemo da što veći broj ljudi shvati koliko je muzička edukacija nešto što je dostupno i što pripada svima i pripada baš onako velikom broju ljudi. Bez obzira na profesiju kojom se baviš, u tvom životu treba da postoji neki instrument kojim možeš da vladaš muzički. Treba da postoji izražavanje emocija kroz neki umetnički pravac ili kroz neku vrstu umetnosti. To je nešto što nam je svima potrebno. Lako je vama ne može da prođe voz je parkiran ispred. Bravo. Pa možda nas taj voz više podsjeća na to da voz lako može da prođe i da treba da se trudimo i da radimo što više i da vodimo računa o tome da ne časimo časa, što si ti rekao, ali mi se sviđa i to tvoje tumačenje prisustva voza u našem dvorištu. Kakav je u stvari profil vaših polaznika? Ko su u stvari oni? To su tragači za autentičnošću. Naši polaznici, ja ne mogu ni za jednog čoveka na svetu da kažem da kao sad ima profil. Ali vjerojatno postoji ta jedna nit koja ih veže. Da, postoji nit koja nas sve vezuje. Mi svi, na primjer, kad bi ovde sad krenula nesnosna buka, svima bi nam smetala. Jel' tako? To je nit koja nas veže. Smetaju nam iste neprijatnosti. Kakva treba da je u stvari životna filozofija jednog čovjeka koji za kratko vrijeme doživi sami muzički vrhunac, a to se tebi desilo one godine i iz one priče s početka emisije, gdje si mogao neprestano od svog imena, prezimena i sebe samog da praviš jednu ogromnu evropsku zvijezdu. Ti dolaziš u Niš, baviš se, vraćaš se svoje kući, u stvari ne odlaziš iz nje, tako? Baviš se kulturom i napraviš kroz tih koliko godina ovako jednu veliku i snažnu instituciju kulture, jedan art centar. Mnogo je teško čoveku da iz prvog lica vidi to tako o sebi ili onome čime se bavi. Ja ne vidim to tako, ja ovo samo vidim kao logičan sled događaja. Nikad me estrada kao estrada nije privlačila, pošto si odatle krenuo celu priču. Ti si bukvalno se izmakao ovako iz te estrade. Jesam sa, ne mogu da kažem... Televizijskog dijela, mislim, te javne scene. Ne mogu ja da kažem da sam to sa zadovoljstvom uradio. Ne mogu da kažem da sam ponosan na sebe što sam rekao ne za neke ponude koje sam smatrao nepristojnim. Znaš, sad, to je toliko jednostavno i lako kad ti neko ponudi nešto što ti se čini kao da nije baš okej, da to odbiješ. I težim tome da uvek naglašavam ljudima da treba da vežbaju svoje ne. Jer reći da nekom ambijentu koji nije, kako bih rekao, kompletno fair, koji nije kompletan inače, sam za sebe, koji je ceo u nekoj improvizaciji, kao na Potemkinova sela ili kako već. Znaš, ti s polja gledaš i to sve deluje wow. Znaš, fantastično, a kad uđeš u to, potpuno je druga neka priča. Da, s polja gledaš, iznutra jadac. Otprilike je tako. Uopšte nije teško okrenuti se od toga, ali hoću samo da kažem da kad mi neko pruži poverenje tako što dovede svoje dete u moj ambijent i kaže pomozi mu da propeva ili prosvira neki instrument
ili neko dođe lično i kaže ja sam od uvek želeo da... Ja onda tog momenta palim sve moguće motore i svu moguću svoju energiju i krećem da je usmeravam ka nalaženju rješenja da da za što kraće vreme, na što bolji način, na što kvalitetniji način odradimo taj proces puta ka sebi. I onda kad se polaznik okrene sebi i počne da traži gde je to uspavan njegov dar, pošto smo svi rođeni sa darom, bez izuzetka, ali kod nekog je taj dar uspavan, kod nekog je budan, da nađemo način kako da probudimo taj dar, onda se susrećemo sa sobom i sa razlozima zbog čega mi do sada nismo propevali ili prosvirali neki instrument. Može li svako da propeva i prosvira? Pa naravno. Mi svi već pevamo i sviramo jer je govor pevanje. Sad kada bi zamijenili mjesta i kada bi ti mene pitao ono logično pitanje, pri kraju ovog dijela razgovora koje bi otprilike glasilo i šta dalje, a da sam ja Oliver, ja bih odgovorio nema dalje. Hvala ti na tome. Mislim, ako sam dobro razumeo, udelio sam i jedan kompliment koji u suštini moram da ti kažem da ti si novinar i kada bismo zamenili uloge, ja bih bio fasciniran, kada bih ja sa tobom razgovarao i tebi postavljao pitanja o tvojoj profesiji, ja bih bio fasciniran svim onim što ti možeš o novinarstvu da mi kažeš. I ja sam u stvari ponosan što smo mi prijatelji i što smo se, način na koji smo se sreli i upoznali i postali prijatelji je takav da sam se ja u stvari zadivio tvojim načinom kako ti radiš svoj posao. Što ovo prija. U to ime pravac kafane. Ajde. Prije nego se uputimo ka novoj emisiji, novom putovanju i pitanju ko sam ja, Niška kafana nas vraća početku razgovora. Hrana i Merag, dva druga sa juga. Ti si mi obećao danas jedan fini juftar, nešto što nisam do sada imao nikako priliku da probam, a to su u stvari, kako rekao smo, repovi? Teleći rep. Teleći rep. Ko je Oliver Katić kad ne gleda niko? Oliver Katić, ne mogu potpuno tačno da kažem ko je kad ne gleda niko. Mogu da kažem čemu težim, kome teži da bude. Oliver Katić je neko ko teži tome da bude dobar otac, dobar suprug, dobar rođak, prijatelj, dobar kolega. I nadam se da ta moja težnja urađa plodom iz dana u dan. Dobar domaćin, to je sigurno, i dobar prijatelj. Hvala. I hvala ti puno što si nas danas ugostio, što si nam pokazao Niš u najljepšem mogućem svetlu i što si mi u stvari dao odgovor na ono prvo pitanje zašto si od svih gradova na svijetu odabrao baš da nastaviš život u svom rodnom gradu, da ovdje živiš, radiš, uživaš i priređuješ. Hvala ti puno. Hvala tebi. U narednoj epizodi, u čast 30 godina od snimanja serije Srećni ljudi, Eva Ras i dva Gicića, glumac Semir i voditelj emisije Galib, vode vas do ranča prokletih. Tamo smo konačno rešili misteriju serije. Uhvatili na delu čoveka koji postavlja transparent. Smo se momak, šta radiš, što bre čoveč? Šta radiš? Ranč prokleti. Pa da, ovo stvarno nema smisla. Ne, pa ranč prokleti, dosta mi je ranč prokleti i treba da stoji tamo. Ko je Eva Ras kada ne gleda niko? Saznajte naredne nedelje u 19 sati.